Ovo mesto nam služi kao maska za naše najviše tajne operacije. Baš je slatko. Drago mi je da ti se dopada. Ovde ćeš da probudiš mnogo vremena. To će da se desi ako nas počastvuješ prihvatanjem naše ponude za zaposlenje. Zaposlenje. Razumem. Dobro, pošto zapravo nemaš izbora. Elliot, samo se šalim. Dobro došla. Čekajte. U Mjau Mjau kafić. Čekajte malo. Šta ste napomenuli da nemam? Wow. Znači, vi ste dizajnirali ovo mesto. Ovo je vaš tajni glavni štab. Vrlo je muževan. Izvini što te požurujemo, Zoe, ali nemamo vremena za gubljanje. Molim te da isprobaš svoju zvaničnu uniformu. A? Ti nosit ću uniformu? Ne možeš da radiš ovde izgledajući tako. Slušaj ti! Nije tako mislio, Zoe, ti divno izgledaš. Nam je samo potrebno da izgledaš malo profesionalnije. Možeš isto da se presvučeš. Sve polako dolazi na svoje. Baš kao što smo planirali. Upravo tako. Ko bi rekao da profesionalno može da izgleda ovako neodoljivo? Isn't the path we choose, but there's so much we could lose. Team up, are you up for it? Put your hand in mine, it's a perfect fit. Team up, 'cause it's up to us, but it's hard to save the world when you're falling in love. If we band together like birds of a feather, we'll be friends forever, going up, up, up. Team up. Save the day and collaborate. Team up, 'cause it's up to us, but it's hard to save the world. Yeah, it's hard to save the world when you're falling in love. Moram da kažem, izgledaš veličanstveno. Stvarno? I ja sam malo iznenađen, videvši te u toj uniformi. Zamalo da pomislim da si slatka. Sad je dosta! Dobro, vidite, mi ćemo puno vremena provoditi zajedno. Hajde da probamo da budemo malo prisniji. A od tebe, gospodine sa leptir mašinom, zahtevam odgovore. Pretvaranje u devojku mačku, borba sa čudovištem. Ono s čime si se danas borila nije obično čudovište, to je bio čudostvor. Čudo šta? Pogledaj. Čudostvor je normalna životinja koju je obuzeo uvlakač. Dobro. A šta je uvlakač? Nismo sasvim sigurni šta su oni ni šta hoće. Sve što znamo jeste da je zemlja u ozbiljnoj opasnosti. Ali ako vi niste sigurni šta oni i šta hoće... Pogledaj ih. Da li ti izgledaju prijateljski? Veruj mi, Zoe, posmatramo ih već nekoliko godina. Uradili smo istraživanje da bismo otkrili kako da se borimo protiv njih. Do sada, rešenje izgleda leži u manipulaciji ljudske DNK. U tome i životinjama crvenih podataka. Ti znaš sve o njima. Bila si na izložbi sa momkom u kog si zaljubljena. Ej, kako ti znaš za moju... Špijunirao si moj sastanak, to je odvratno! Tvoj DNK sadrži redak kod koji omogućava spajanje sa DNK životinje crvenih podataka. Tačnije, sa riomotskom divljom mačkom postoje i druge životinje crvenih podataka čiji nam DNK može biti od koristi. Plavi papagaj, crnomorsko prase. Hoćeš da kažeš da si me mutirao? Mi smo malo pomogli. Ti si već imala ono pravo, tako da kažem. Šta? Hoćeš da kažeš da sam već bila mutant? Moć koju dobijaš transformacijom omogućava razdvajanje napadača uvlakača od njegovog domaćina, životinske žrtve. Ti nisi mutant, ti si mjau mačkica i jedina si nada čovečanstva. Ja ne mogu ni školski autobus da uhvatim, a ti hoćeš da spašavam svet! Da, ni meni se to ne sviđa. Ali nisam te ja birao, već sudbina. Tako da ćeš na to prosto morati da se navikneš. Slušaj, od kad sam počela da mutiram ili šta već mjaučem, predam i ponašam se kao ludak i zato nemoj da mi pričaš da treba da se naviknem. Zoe. Razumem da imaš odbojnost, ali veruj mi, draga moja, sada imaš snagu i potencijal da budeš najvažnija devojka na planeti. Ja? Stvarno? Tvoja snaga i sjaj neće poznavati granice. Muškarci će kidati svoja srca samo da bi im bacila pogled. Svi će ti se diviti. Tvoje ime će se izgovarati svakoga dana. Stvarno? Bez sumnje. Veruj nam, Zoe. Stavi svoju sudbinu u naše ruke. Sve će to da se desi pod uslovom da ne uprskaš.
Zato nemoj da uprskaš, mali heroju. A zašto sam ja jedina nakaza koja se bori protiv zla? Nisi. Postoje još 4 takve kao što si ti, negde. Ko su one? Njihovo pronalaženje će da bude tvoj prvi zadatak. Sve što znamo je da svaka mjao mačkica ima čudan ožiljak na svom telu. A, to nije tačno. Ja nemam ništa nalik čudnom. Kad se ovo stvorilo? Molim te, učini da nestane. Ne mogu. To ide u paketu sa mutiranjem. Da li ima još nešto što bi možda mogao da mi kažeš? A? Šta ti je to? Ko je ovo? To je R2000. Tvoj novi partner u borbi protiv neprijatelja. On ima senzore koji mogu da detektuju prisustvo uvlakača ili čudostvora. Odlično. Nazvaću ga Mini Mjau. Jel ti se dopada to ime? I još nešto. Ima još nešto? Pod hitno ćeš morati da počneš da konobarišeš ovde. A? Ovo je pravi kafić. Znači vi ste bili ozbiljni u vezi... Ne brini, Zoe, neće tu biti mnogo posla. Osnovna funkcija kafića je da funkcioniše kao maska. Čisto sumnjam da ćemo imati mnogo gostiju. Ti si prvi i glavni, Zoe. Super heroj. Super heroj? To je fantastično. Mark će da misli da sam fantastična. Čekaj, mislit će da sam nakaza! Dren, plava planeta. Želim je. Donesi mi je. Naravno. Nemoj da posrneš. Iskoristi sredstva koja su ti potrebna. Moram da je imam. Biće vaša. Dobro, Mini Mjau. Prvi zadatak je da nađemo ostale mjau mačkice. Jel ti nešto pada na pamet? Opasnost od čudostvora, opasnost od čudostvora. Opasnost? Ja ne vidim ništa. Jesi li siguran da je čudostvor? Jesu li oni kao nevidljivi? Čudostvor prilazi, pažnje, čudostvor prilazi! Prestani, golicaš me. Prestani, dosta je. Miki, prestani. Siđi, dođi ovom kuco. Iskočio je kroz prozor. Teo si da se igraš sa malom uličnom šiparicom, zar ne? Ulična šiparica? O, Miki, sada ćemo ponovo morati da te okupamo. Kako vi kažete, gospođice? Izvinjavam se zbog mog psa. Da, ne brini, u redu je. Izvoli. A? Obreži lice ovim. Hvala. Od svile je? Da, zaista je mekana. Evo ti, hvala ti. Nemoj da mi je vraćaš. Uprljala si je. Bez uvrede, ali sada nikako ne bih mogla da je dotaknem. Mislim da smo ovde završili. Prijetno ti bilo. Kakav mamlaz. Mamlaz, opasnost od mamlaza, opasnost od mamlaza. Da nemaš možda neke male smešne ožiljke? Jesi li ih primetila? Zdravo, Zoe. Zdravo, Mimi, zdravo, Megan. Šta ima? Ej, šta to radiš? Ej, jeste li primetili neke nove ožiljke na svom telu? A? Da, nisam ni mislila da jeste. Nema veze. Zdravo, Zoe, šta imaš? Vidimo se kasnije. Ne. Pa, zdravo, Mark. Jesi li dobro? Da, naravno. Zašto ne bi bila? Gledaš u modricu koju sam dobio na času Kendo, zar ne? Od toga je. Da. Greg Gossett me je baš dobro udario. Naravno da je modrica. Ne bi on bio. Šta je ne bi bio? Ništa. Glupa Zoe. Ja ću da ti pomognem. Hvala ti. Malo si me zbunila juče. Čudno si se ponašala. Znaš, ako ti nekad zatreba, ne znam, da pričaš sa nekim ili bilo što drugo. Hej, čuo sam da danas na istoriji imamo zamenu koja izgleda kao gušter. Između rečenica onako brzo izbacuje jezik i... Ej! Jesi znala da su... Ej! Gledaj tamo, upravo sam videla velikog pauka. Velikog pauka? Gde? Zoe?
Sigurno je pobegao. Vidi onaj sat, jel pokazuje pravo vreme? Ja moram da idem. Vidimo se zdravo, uživaj. Da, to može da se dogodi s vremena na vreme. Šta se dešava? Zašto me nisi upozorio? Smetnuo sam s uma. Ti smetni svoju... Nadam se da Mark ništa nije video. Jel ima još nešto što s vremena na vreme može da se desi, što si također smetnuo s uma, Eliote? Zoe, Da? vreme je za posao. Da li bi, molim te, mogla da izneseš ove pite od jabuke i kruške? Wow, izgledaju tako... 100 broj 7. O, da, naravno. Znaš, verovatno je trebalo da je kažemo. O, eno je, mislim da ona radi ovde. Konobarice. Izvini, gde je moj kolač? Ako sam naručila čaj od jagode, zašto ispred mene stoji čaj od limuna? Šta se događa? Ovo mesto je trebalo da bude maska, zar ne? Zašto? Bože, ona je najtalentovanija igračica, predivno. Bravo! Ne razumem kako da nađem ostale članove družine. Šta ti misliš, Mini Mjau? Da stavim oglas na internet? Mogla bi da piše nešto kao... znam. Devojka nakaza koja se pretvori u životinju traži srodne duše. Devojka nakaza! Dobar ti se, a? Dopada. Nemaš ti pojma na što ja mislim, zar ne? Ali si i dalje sladak. Šta se dešava? Opasnost od čudotvora! A? To je ona uobražena devojka koju sam juče uprljala maramicu. Dona, možda nema nešto sa čudostvorima? A? Ne razumem. Baš lepo od vas što ste svratili. Ona inače nema mnogo posetilaca. Bože, baš me čudi zašto. Wow, ogromna je. Ovo je samo istočno krilo. Neko je došao da vas vidi. Izvinite, kako piše vaše ime? Zoe. Ti, šta hoćeš? Ništa. Ja sam samo došla da ti vratim maramicu. Rekla sam ti, ne želim. Hej, Miki, jel tako beše? Kako si? Stavit ću čaj. Nema potrebe, Nano. Ona se neće zadržavati. Znam da nisi želela, pošto je dotakla moju prljavštinu. Nedostojno lice i sve ostalo, ali ja sam je oprala, izvoli. U redu, hvala ti. Pa dobro, idem ja. Samo bih pre toga želela da malo pogledam unaokolo. Ovo mesto je odlično. Da vidimo, ima li išta, Mini Mjau? Predivno je. A ovde je... Wow. Ajde, Mini Mjau, tvoj radar je ranije ludeo. Šta je s tobom? Zašto? Šta radiš? Ništa, stvarno, samo znaš, gledam stvari dok se pripremam da odem, prelepa vaza. Jel si nešto uhvatio, a? A ovde, Mini Mjau, šta si otkrio? Mini Mjau! Izvini, želela bih da odeš. Vidi, rano ujutru imam zagrevanje, a razgledanje za manje srećenje je za večeras završeno. Isprati sebe odavde. Zdravo, Miki. I molim te da ne maziš mog psa. Ne želim večeras ponovo da ga kupam. Ja ću da... Ne mogu da verujem. Jesi čuo? Ne želim večeras ponovo da ga kupam. Da mogu da se setim dobre rečenice, sasekla bih je. Ta devojka je najgora na svetu. Uf. A? Hej, Miki. Ti si presladak pas. Ali je princeza rekla da više ne smemo da se igramo zajedno. Idi unutra, važi. Možda ćemo imati više sreće u sledećem životu, Miki. Tu si. O, šta ti je? Zašto tako strašno izgledaš? Da li bi voleo da pojedemo picu, a? A?
Opasnost! Ha? Šta? Znači da nisam jedina koja je čula vrisak. Opasnost od čudospera! Ha? Idemo! Dole? To je moj Miki! Pretvorio se u čudovište! Šta? Hoćeš da kažeš da je to Miki? Kako se... Pomozi mi, preduzmi nešto! U redu, daj mi samo... dobro, idemo! Medaljonom moći, mjautamorfoza! Mjau, mjau, stil, mjau, mjau, čar, mjau, mjau, maca, pravi dar, mar. Dobro, uvlakački stvore. Izlazi iz Mikija, odmah. Kako ti? Ma šta ti je? Objasnit ću ti kasnije, samo skloni mi se s puta, okej? Jagoda zvonce! Čekaj! Nemoj da povrediš mog slatkog malog Mikija! Odmah da si prestao, Miki! Ili više nema kolačića za tebe? Šta ti je to na leđima? Nemoguće! Znak mjau mačkica! Šta? To znači ti pripadaš družini. To je medaljon moći. Nećeš mi verovati, ali... Šta se ovde događa? I ti možeš da se transformišeš kao ja. Samo mi veruj, već znaš kako. Jesi li spremna da probaš? Jesi ti poludela? Ja nisam nakaza. Pomozi mi! Moramo odmah da krenemo. Zvončiću. Jel vidiš? Samo reci prvu reč koja ti padne na pamet. Ne razumem, kako to misliš? Ti to možeš. Već si se transformisala, zar ne? Ajde, Korina! Srcolika strela! Jagoda Zvončić, pokaži svoju moć! Eliminisam! Miki! O, kuco! Tako mi je drago što si opet normalan. Čekaj malo, zašto ja nisam normalna? Izvrsno, tvoja uniforma izgleda izvanredno. Da, izgledaš fantastično. Da, a sada neka ne se srećem u pronalaženju ostalih mjau mačaka. Otvaramo za 5 minuta. Ajde. Ej, Šta ima? htela sam da ti kažem, A? žao mi je. Zbog načina na koji sam se ponela. Nema opravdanja i izvinjavam ti se. Nema veze. Ono što je sada važno je to da smo mi tim za spašavanje planete.
I ne samo to, već smo i prijateljice, zar ne? Ja nisam pomenula nikakvo prijateljstvo sa tobom. Jedino što sam pomenula je moje oklevanje pred borbu. Ja se ne družim sa šiparicama. Ti mala nezahvalna! Izvini, ja sam sedela tamo. Ali treba da radimo. A da, samo napred. Ja ću da ostanem ovde.